intiman koncert bez pompe i parole očekujte neočekivano. Umesto toga, raskošan glas, akustična sala i muzika za čistu desetku. Tako ukratko može da se opiše koncert Ksenije Mijatović. Njen vokal i njena boja glasa je vrlo prepoznatljiva. Sunce se rađa u mom snu. Sini, sevni, zagrmi ime tvoje kao iz vedra neba grom. Na dodeli nagrada Privredne komore Beograda svojih 5 minuta imao je i Nenad Okanović. Osim što je recitovao na sceni Centra Sava, on je predstavio i trejler svog novog filma Vir, u kome osim što glumi učestvuje i kao producent. Kasno je, Bogdane. Ja nisam ništa uradio. Ja nešto mora da završim. Razumeš? Gledalci Prve televizije ekskluzivno imaju pravo da vide prvi put trejler filma Vir. Slušaj, niko te sada neće spasiti ako mi sve lepo ne ispričaš. Svoje mesto u filmu Vir dobio je i naš najpopularniji voditelj Ivan Ivanović. Za mene je bilo nevjerojatno iskustvo, ja nisam znao da je glumački posao tako težak. Mi smo tu scenu u kojoj se ja pojavljam i koja traje minut i po snimali ceo dan. Da li je Ivan Ivanović bolji glumac ili Nenad Okanović producent, vidjet ćemo već na premijeri filma Vir 11. novembra. Izgleda da je svoj stari hit Sa ljubavi se skidam Aca Lukas ozbiljno shvatio. Na otvaranju splava Bollywood zatekli smo ga sa veštačkom cigaretom. Moram ti priznat sam prestao da pušim i jako sam srećan zbog toga. Promenio je navike, ali ako je verovati novinama, Aci Lukasu ne cvetaju ruže. Pisalo se da će mu zbog neizmirenih dugova sud oduzeti pokretnu imovinu. Naravno, ništa nije istina. Priča se da je Aca ostao bez para posle jedne kobne noći u kazinu, kada je izgubio sav novac. Nisam imao nikakav incident u kazinu, to sve što budalaštine. A i da sam imao, ne znam u čemu je problem. Moje pare, moj život. Nismo mogli, a da ga ne pitamo šta je sa njegovom obožavateljkom koja ga prati na svim nastupima. To je novinarka tih novina koje ja sam vidio 2 puta u životu i očigledno da u tim nazovi novinama se zapošljavaju ne novinarke, nego žene koje traže i jure poznate ličnosti. Ja zaista nemam šta mnogo da dodam i da udostojim. Dotična obožavateljka nije uspela da naruši mir porodici Vuksanović. Sonja i Aca uživaju u ljubavi, ali i u odrastanju svoje ćerkice Viktorije. Viktora je super. Ne pričamo. Počela je više tata. Posle radnog leta, Aca planira da septembar provede odmarajući se sa svojom porodicom. Noć odluke